Да не бъде нещо вау леп, да не бъде нещо вау сгоден, али да има оно харизмо, що... Ми имамо интервю, да хочеш да се придружиш? Ай, сега ти на мина само да дойдем. Окей. Да прокоментариш се. Наравно. А шта ја да урадим? Ја си се толико заљубио у тебе. Da ja zaista, ti si meni probudila neku strast, neku požadu. Ima lepih ovde devojaka. Ali ja sam drugačija. Ti si nešto posebno. Nešto... Nešto zaista drugačija od svih osoba ovde koje postoje. Zaista ovde ima širok spektar i onako odabir lepih i žena i... Generalna devojaka, ali ti si prosto unela vatru ovde u elitu. E, hvala ti, Đole. Ja kad sam tebe video, ti si mene nekako očarala. Hvala ti, to mi znači, zaista... Ja bih volao bar s tobom, eto, za početak neki prijatelj da postanem. Prijatelje ćemo biti, to sigurno. Pa sad nikad se ne zna. Šta, kako? Tačno, ja sam rekla. Moram još! Marš, imam, ali sad imamo... Hajde vamo! Imamo intervju. Ali on mi izjavio ljubav. Ja to moram da saslušam. Šta ima ti kaže? Ne voli se Čiča naljuti? Neću se naljutiti, ne brini ti. Šta ima da kaže? On je tamo gde jeste, on uživa. Idi tamo uživo u svom fazonu. Volim vas, ja. Mi tebe ne. Hvala. Moram još. Ma, marš tamo, druletina. Znaš šta, vidi, evo, kao što vidiš, ima dosta lepih devojaka. Mene ne privlače zgodne, lepe i, kako da kažem, mene... A jo, ja nisam zgodna i lepa, Đole. Slušaj. Ne, na takav način... Pa dobro, ova nije ni lepa, ni zgodna. Izoperisane osobe. Ona nije izoperisana, ona nije ni lepa, ni zgodna. Mene zaista privlače prirodno lepe devojke, koje imaju... Dobro, Đole, vidi, nisam i ja baš prirodna, ali sam... Šta je na tebi urađeno? Pa ja sam uradila usne, uradila sam jagodice, operisala sam nos. Imam ja dosta. Kad si operisala nos? Pre 2 godine. Evo, taj tvoj nos me opčinio. Ja kad sam vidio... Ali ja sve što sam uradila da bude prirodno. I mene osim usna... I to deluje tako? Osim usna, što izgledaju malo punije, ne možeš da vidiš da ja imam... Kako se ljubiš? Jesi strafena? Mislim, pitam te ovako da... Jesam, ja sam vrlo strafena osoba. Jesi maza, jel si? Volim da se mazim, volim to. Ja ništa ne radim radi reda. Ja kad radim, radim, ili ću da radim, ili ću da ne radim. I to je to. A to da se vratim na temu, to što... Da mi budemo prijatelji, ja ću biti sa svakom prijatelj ko bi mi prišao kao što si ti. Kulturno, normalno i sve to. Jer ja sam došla tu da se družim, nisam došla da izbegavam ljude i sve to. Naravno, kao ja da došla sam da se družim i da... Tako da svako ko će da mi priđe na onakav način kao ti, da se predstavi neke prave vrednosti koje treba da poseduje jedan čovek, ja ću biti prijatelj, bez razlika da li je to muško ili žensko. A sad za nešto dalje, da li sa tobom ili sa nekom drugom osobom, ja sam se izjasnila po tom pitanju. Da li bi ti živela u Novom Sadu? Kakav je za tebe Novi Sad? Ja Novi Sad volim. Ja sam to rekla da Novi Sad volim više od Beograda, jer Beograd je kao Skoplju. Ja živim u Skoplju, tako da meni je to već videno. Novi Sad im je isto tako urban grad, ali nije kao Beograd. Miran, pun lepih osoba. Da, ja imam jednu drugaricu, baš sam ti rekla, ali ona ne živi sad godinu dana. Mislim da je u Švedskoj, nije ni bitno. Ja sam bila nekoliko puta kod nje i ja imam zaista dobar utisak od Novom Sadu. I mislim da je mnogo bolje od Beograda. Prelepo. Ti bi bila još jedan ukras u Novom Sadu koji bi još... Ja, hvala. Sad sam se usramila. Ali ne, stvarno, ti si neko ko je zaista onako, kako da kažem, neko ko osvaja osobu. Ti si osvojila ovde sve bukvalno. Bila je ljubomornih osoba, dušmana koji su pričali svašta tebi. Hteli su da mi napune glavu. Jedan iz vaših odabranih je rekao da si, ne znam, ovo da si ona razmišljala. Da, znam. Već znam o kome je reč. Ali znaš da tu živimo sa koliko nas ima, 55-60 ljudi, nije ni bitno.
Tako da... Ja vidim samo tebe, mene ne zanimaju drugi. Pa naravno, svi vide samo mene ili se tako prave. Da ne budemo malo skromni, šalim se. Kako god, tu... Kako da ti kažem, tu su ljudi od svugde, bukvalno. Da. Tako da, ja mislim da svako ko vidi u nekom drugom nešto bolje, on to ljubomoriše. Čovek koji je srećan čovek, čovek koji je zadovoljan sobom, svojim fizičkom izgledom, svojim životom prvenstveno, taj neće komentirati ma ništa drugo. Može da da neku kritiku. Razumeš? Kao da kažem ja, evo ova devojka mi je lepa, ova mi je manje lepa. Ali da pljujem nekoga, onda to ne govori o njoj, govori o meni. Jer sam ja nezadovoljna sobom i svojim životom. Ja to ne radim. Bićemo ovde, družit ćemo se... Ja bi što više dostanemo i ti, ja i svakom to želim. Koliko publika kaže, toliko ćemo... Jer smo svi došli tu zbog toga. Ali ja ću te čekati ako ostaneš do finala. Nadam se da ćeš i ti ostati, Joli, to ti zaista iz srca želim. Tako da vidjet ćeš da ja nikoga ne pljujem, osim ako bi ušla u sukobu sa nekim, onda ću naravno da se branim, jer ja zaista mogu da napravim haos. Ja sam to izjavila u intervju za Pink, da sam ja vrlo agresivna osoba, možda ne izgledam tako, ja izgledam ono kao slatko to sve paketić, ali ja sam vrlo živčana osoba. Šlag na torti i posle unutra. Da, ja sam vrlo živčana osoba, hiperaktivna, tako da... Si dominantna? Jesam, mnogo sam dominantna, sad da ne ispadne tu ja i svojih sebe, ali jesam. Ne, pa ti si to što jesi, ti si to što jesi. Mali, šuti, imamo intervju. Da. Ja sam dominantna osoba, ali u nekim situacijama, ako je sad partner u pitanju, volim da bude on dominantni od mene, ali hoću tu da ima neki balans, da ne budem ono ja kao smorena, on dominantan nad mene ili obrnuto. Ja hoću tu da ima neki balans. Šta? Ali idi kod Anđele. Šuti, mali, šta ti je? Šuti, mene nas smetaš u ovom... Aj, živjeli. Aj, živjeli, Džone. Aj, za početak našeg prijateljstva, moje ljubavi prema tebi i da izdržim sav taj napor ljubavni prema tebi, iako ti se ne daš, ti si... Kako da kažem... Nebrušen dijamant. Ja, možda. Pa ne da se ne dam, ja sam rekla da ne ponavljam 100 puta, da bi ušla slobodna tu, da sam bila slobodna kad sam ušla, ne bih ništa izjavljivala i bi se zaljubila, nebitno ko je, ja ne kažem da si ti manje vredan ili da je onaj manje vredan ili bilo ko drug, nego generalno da sam ušla slobodna, možda bi pružila šansu, bilo kome iz ove kuće, koji mi priđe, koji mi se svidi. A hipotetičko pitanje, da znaš da se on zaljubio u drugu neku devojku van napolje, šta bi ti uradila? Beš tamo kucu. Pa ja tu ne bi mogla ništa da uradim. Mada ja kažem, ako je neko izabrao nešto drugo, onda ja to puštam. Ja neću tu da se mešam ako je on izabrao da bude s nekom drugom curom. Ja, kako da ti kažem, biće mi krivo, naravno. Pošta mo, pošta. Kođole? Da.